Ja sam dobio informaciju da ste vi jedini iz pravosuđa Pirotskog podigli glas. S obzirom na to da ako bi se zatvorio Pirotski zatvor ili kako ga vi zovete zvanično, to bi bio veliki problem za Pirotsko pravosuđe. Da, to je odsek pritvorske jedinice. A da li sam jedina, ja zaista u ovom momentu ne znam, ali stoji činjenica da sam ja u toku prošle nedelje napisala jedan dopis kazneno-popravnom zavodu u Nišu, obzirom da je obaveštenje došlo iz Niša, da je pritvorska jedinica Pirot privremeno izmeštena u odsek pritvora u Nišu. Dakle, tragom toga obaveštenja ja sam uputila jedan dopis zavodu u Nišu, koji će svakako taj dopis proslediti Upravi za izvršenje krivičnih sankcija Republike Srbije i Ministarstvu pravde. I u tom dopisu sam ukazala na niz poteškoća koje... To je ovaj dopis u rukama. Tako je, koje mogu izazvati. Ako vam nije problem, možete da pročitate, ako ne da? Pa, bacit ću Boga, ja u suštini znam o čemu se radi. Dakle, te poteškoće mogu izazvati niz problema, ja to posmatram sa tužačkog aspekta svakako, koje mogu izazvati niz problema u radu. Opšte je poznato da od kraja 2013. godine, dakle, tužilaštvo sprovodi istragu, da više ne postoji institut istražnog sudije kao do 2013. godine. I samim tim tužilaštvo je prvo na udaru, govorim u ime i osnovnog i višeg tužilaštva u Pirotu svakako, da koje je u prilici da lišava slobode osumnjičene, da im određuje zadržavanje sa rokom trajanja do 48 sati i da nakon toga predlaže sudiji za prethodni postupak predlaže određivanje mere pritvora. Zašto? Dobro, bez ovog zatvora kako bi to praktično izgledalo? Za početak moram da vam prosto ukažem da područje Višeg suda u Pirotu pokriva područje 4 opštine. Dakle, područje grada Pirota, opštinu Dimitrovgrad, opštinu Babušnicu i opštinu Belu Palanku. A osim toga, značajno je reći da imamo i granični prelaz Dimitrovgrad, koji spada u jedan od najfrekventnijih graničnih prelaza u Srbiji. Tako je. Obzirom na sve to, u situaciji kada dođe do otkrivanja krivičnog dela i potrebe za lišenjem slobode, najverovatnija situacija je da se najpre odredi zadržavanje do 48 sati osumnjičenog. Tako je. U tom roku, tužilac je u obavezi da u saradnji sa policijom pribavi sijaset dokaza, što u vidu veštačenja, u kom slučaju zavisi od drugih stručnih službi i ustanova, što prikupljanje obaveštenja, recimo potencijalnih svedoka, mogu biti 5, mogu biti 10, hipotetički pričamo. Tako je. I sve to je neophodno završiti u roku od 48 sati. U tom roku takođe, neophodno je, tako zakon nalaže, da se osumnjičeni sasluša i da tek tada tužilac odluči da li će ukinuti zadržavanje ili će predložiti pritvor. Sad se vraćamo na početak priče. Tako je. Kada se odredi zadržavanje. Eto. Osumnjičeni, koliko ja znam, sprovodi se do Niša. Nakon toga... Sad ponovam. Radi saslušanja, dovodi se opet pred nadležnim tužilaštvom. Da li će biti osnovno ili više, ne znam. Da. Koji će ga saslušati po podnetoj krivičnoj prijavi. Ali se veoma često javljaju situacije da je potrebno prisustvo osumnjičenog za sprovođenje nekih dokaznih radnji u tom roku od 48 sati. Dakle, odvešće se do Niša, pa će se dovesti radi sprovođenja dokaznih radnji, pa će se onda do okončanja tih nekih predistražnih radnji opet vratiti do Niša, dok se ne prikupi sav taj dokazni materijal. Dakle, jako komplikovano i jako skupo i za pravosudne organe i na kraju i za okrivljene, koji će u krajnjoj liniji po presudi u nekoj budućnosti snositi te troškove. Ja sam se raspitivao malo, znam da je adaptiran zatvor, da su uslovi okej, da je ovde stanovalo pod navodnicama 40 zaraženih od COVID-a, a ne manje kako su pričali, da su čak u izolaciji bili i ljudi koji rade ovde, da su 7 dana radili u zatvoru, pa se vraćali da rade, da budu kući, da je skoro
postavljene pločice, sređeno sve to. Dakle, uloženo u zatvor kada su ovi došli COVID zatvorenici, a 19. marta su odavde otišli, i to znam, oni pritvorenici koji su tu, sa kojima vi imate posla. Da, dakle, redovni, kako ih mi zovemo. Tako je. Da, to je dosta uloženo para, a sad će ovo prazno da bude kao... Pa vidite, to je pre svega pitanje za Ministarstvo pravde i za Upravu za izvršenje krivičnih sankcija. Ja zaista ne znam ovaj... Ne, ja sam ovo namjerno rekao u razgovoru sa vama da se zna. Ali je vrlo moguće da je to tako, jer ja kao predstavnik tužilaštva ne mogu da imam uvid u sve to, i to je za svaku pohvalu ako je tako, prosto moram da kažem, jer se radi na unapređenju uslova boravka zbog normalno poštovanja ljudskih prava. Eto, samo toliko to mogu da kažem. Ali mogu da kažem da je jako značajno prisustvo osumnjičenih i tokom sprovođenja istrage u ovoj pritvorskoj jedinici, jer znate, okrivljeni imaju sva moguća prava po Zakoniku o krivičnom postupku. Imaju samo jednu obavezu, nasuprot brojnim pravima. I bojim se da usled strogih rokova propisanih zakonom, opet kažem hipotetički, može doći do povrede prava osumnjičenih. To je jako ozbiljno i rezultiraće nekom bitnom povredom odredba postupka i bit će nanete ogromne štete. A šta sa rodbinom? A šta sa advokatima? To se takođe odražava i na advokaturu, jer... Srđan je rekao to malo. Potpuno nebitno da li je izabrani branilac u pitanju osumnjičenog ili je određen, odnosno postavljen branilac po službenoj dužnosti, oni po prirodi svoje funkcije, dakle po funkciji odbrane, moraju imati čest kontakt sa pritvorenicima, pripremati se za odbranu, za ispitivanja, za glavne pretrese, ali verovatno je kolega Mitić ispred advokature to već istakao. Evo još jednu pikanteriju da vam kažem, a da možda znate da je direktor gerontološkog centra bio ovde, on je optužen za smrt onih starih ljudi u Nišu, i da je on u stvari bio poslednji pritvoreni ovde, otišao je pre nekoliko dana. Od ovih dana je ovo prazno, nema unutra nikoga. Čujem da se sad iznose stvari, evo malo pre sam snimio, i da će za neki dan ovde biti ključ u bravi. A za to vreme šta ćete vi? Poslednje obaveštenje je da je odsek pritvorske jedinice privremeno izmešten. Šta ćemo dalje, ne znam. Verovatno ćemo biti u kontaktu sa Ministarstvom pravde i tražit ćemo neka rešenja u hodu. Podići ćemo glas, jer ovo ipak nije dobro za Piroćance. Slažem se, ne samo za Piroćance, nego za ceo Pirotski okrug.